Mislim, ljudi, vi se došli u moj novi video, ljudi moji, danas igramo FIFA Mobile. Znači, ljudi moji, danas otvaramo 110 plus karticu, nevjerovatnu karticu, znači danas otvaramo. Znači, imamo za početak u starter pasu pokupiti 99 plus ovu jednu karticu. Zamislite da je bilo 101. Dobro, idemo, znači sad čekamo da se ovo učita. Dobro, idemo tu pod Toti. Dobro, i idemo ovdje ljudi moji. Imamo četiri kartice koje ćemo odmah exchange-at, znači odmah exchange-amo ljudi moji. Znači, mami koči net. Čim upalim snimanje, brate, meni net koči. Znači, sad tu će onako biti 101 bremer. Da, ali, znači, stvarno moj, meni ovi pekovi ne žele učitava dok ja snimam. Znači, on mi se uvijek desi dok snimam. Znači, doktore, znači, ja normalno igram i on se meni desi dok snimam. Znači, evo ga, ljudi, evo, sad mi je opet učitala igrica, znači, ono, VTF, ljudi moji. E, sada, idemo pod ovaj TOTY event. Znači, odradili smo, ljudi moji, 20 exchange-ova, što je dovoljno za 110 plus karticu, koju ćemo danas otvoriti. Ali, čekajte, ljudi. Kog sam ja dobio? Dobili smo Joška Gvardiola, ljudi moji. Iz ovog peka smo sad dobili Joška Gvardiola, on odmah ide u tim. Ali ljudi moji, mislim ljudi moji da smo spremni svi da otvorimo pek. Znači, LB. Hernandez. Ljudi moji. Ljudi, ja sam se sada upravo bio ponadao da je ovo Mbappe. Iskočio mi Hernandez. I 110 plus peka ja dobim 110. Eto, imamo bar novog LB. Ali za početak, ljudi, idemo swap i ubacit ćemo ovoga Joška Gvardiola umjesto Bremera. Znači, već su jednaki, još nisam prebacio skill boostove. Zatim, znači, idemo pod terrain, idemo tu. Skill boostovi, na Joška Gvardiola. Bam, 304 ćemo dati ovih transfer rankova. Sad još kog Guardiol 107. To je vrh. I naravno, dobili smo Hernandeza, ali možda se Hernandez može prodati, ali mislim da ne, mislim da je onako već preko 100 Hernandeza na maketu. Onda da vidimo. Unlock 99 plus, da. Doslovno ga ne možemo prodati, tako da ljudi moji, Hernandez ide u početni sastav. Bam, bam. Nano bolji od ovog Acune. Gvardioli Modrić nemaju doslovno nikakve. Možda Gvardioli ovaj Brozović. Čak ni oni nemaju. Iz iste države su, ali nemaju ove. Genijalno, genijalno, stvarno. Dalje, znači ubacili smo na LB Hernandeza. Sad ćemo prebaciti skill boostove sa Cune na Hernandeza. 112 Bruno Hernandez. Mislim da mi je ovo prva 112 kartica. Da, Pele je 111. Da, ovo mi je prva 112 kartica u timu.
Inače, dosta sam jak po ovoj ljevoj strani, znači... Tu inače igra Modrić, ne vjerati, zamijenili su mi se, ali dosta sam jak, znači stvarno sam jak po ovoj ljevoj strani. Hernandez, Modrić, Rafaelo, svi su iznad 110. Sad smo se pojačali ljudi moji u obrani. Došao je Joško Gvardiol. I da, digli smo ljudi moji glavni ovaj red tima na 121. Sad bi već prelebi trebali na 106 ići, znači već mi ovaj golman koji mi je na početku ovog eventa bio kao vrh, već mi je sada nešto onako slabiji. Ubacit ćemo u ovaj rezervni tim Gvardiola novo kojeg smo dobili. Evo ga ljudi moji, novi Gvardiol. Tu neke skill boostove imamo na Čalitu Cavi i Social, to je samo za ovaj tim. Dalje, dobro, tu je Čaleta Cav, tu je Lovren, lijepo, lijepo. 104 ovo je ovog tima. Ne znam, bi ga mogao još više povećat. Mislim da ne mogu. Dalje, znači, glavni tim. Evo kako mi sad izgleda glavni tim. Znači, jedino je sad tu kritična desna strana, di Šik ne igra na svojoj poziciji. Verati, a već je ono knap igrač mi. Mislim, makar je on 106-ica, ali ono... Di Lorenzi i Verati su mi tu nekakvi knap igrači. Zamislio sam dobio... Ne znam, brate, da sam dobio nekog... Da ga mogu... Da bar se ovaj igrač može prodat. Zbav Hernandez može prodat, uzmem 108-ice, boš bio bi presvetan. Ali da, znači Gvardiol je tu. 90+, da. Hernandez 90+, ima kako Modrić stoji, 112, dobro. Rafael 723, Del Piero 999, Šik 999, Gvardiol 990, Nkuku isto, Bonu moj golman isto, Gerard isto, Militao. Brate, jednog igrača mogu prodat, ne mogu nikog prodat. Čak ne mogu ni njega, ono. Ići će svi ljudi moji uskoro u exchange. Znači, uskoro svi ljudi moji igrači koji imam idu u exchange. Sad ću vam pokazati ono i koji exchange. Znači, ići će u ovaj 103. Znači, vidjet ću da li ću ga danas tići otvorit, možda i oču, ali zapravo mogu ga otvoriti, mako sam acunu iz tima. Treba samo acunu maknuti iz svih timova. Auto build. Na ono kaže da acuna neće igrati, auto build. Bam. Evo ga ljudi moji. I ljudi moji, exchange-amo još jednu 103-ku i ajmo tan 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 tan. Dobro, ovi svi su tu koji trebaju, ali ljudi moji, nadam se ljudi moji da ste uživali na ovom videu, dobili smo LB poziciju koju su svi doslovno dobili. Morali ste doslovno imati sreće da dobijete bolje pozicije, i to velike sreće. Tim mi sada vrijedi 420 miliona, ljudi moji. Da... Znači, najstariji igrač u ovom timu je Modrić, koji je još bio kad su se one 108-ice otvarale. Znači, tad sam ga uzo, zamijenio sam ga za Hakimija. Ali ljudi moji, idemo jedan head to head probati, da vidimo kakvi ćemo biti. Znači...
Idem, znači najem ja igrat samo head to head, znači ne volim nešto vs takt igrat, ne znam kako vi ono igrate, ali ja baš ne. Znači 121 mi je ovaj red tima. I ne može mi naći meč. Znači toko sam digao bube za ovaj red da mi FIFA kobile više ne može naći meč, zamislite vi to ljudi. E sad čekamo. I stvarno mi ljudi ne može naći meč. Ovo je neka spinja da mi meč ne može naći ljudi. Dobro, ako ne mogu head to head, mogu li se takt? Nadam se. A to je to ljudi, možemo vi se takt, možemo jedan. Dobro. A sad mi znam ima slabi tim, jer ja baš nigam vi se takt. Mislim, isti smo po trofejima, ono, imam, ima je 3400 on više, ali vidjet ćemo sad kakvi smo po timovima. I opet mi ne želi učitat. Da, opet mi ne želi učitat ljudi. Ali ništa, mislim da onda to što se tiče ovog videa, znači, ne da nam sama igrica da igramo vs takt ni head to head, a ipak nam da, znači ipak nam da. 119 tima, ali su dobro, lijep tim. Evo moj tim. Ajmo ljudi. Rafaelo, gore za Del Piera. Bam, nazad Rafaela, gol. Bravo ljudi. Lagani gol. Del Piero. Bravo Del Piero. Znači treba biti samo polagan u ovim vsak mečevima. Treba nešto žuriti. Hernandez, novi igrač. Dobro mi sad novi igrač. Hernandez ipak obrambeni. Iskreno, baš sam slab u obrani bio. Tako da i vrijedi ovaj Hernandez, iskreno. Dobro pa smo ga dobili. Jer stvarno sam bio slab. Još smo dobili Joška Guardiola. Tako da dobili smo dosta dobre obrambene igrače. Znači mi imamo laganu pobjedicu. Verat je krivo izveo. A dobro, Verat iskreno nikad nije znao pucat. Tako da ono, mislim da Verat nema nijak šut. Zato bi ga iskreno i mijenio. Opa, skida lijepo golman njegov. Mijenio bi Verat, jednostavno nema nikakav šut, za head to headove je grozan, mi za head to headove je dobar, ali je grozan stvarno za, zna on lijepo i loptu ubaciti sve, ali stvarno grozan je za vs taktove. Znači, evo ga ljudi moji, lagana pobjedica. Sad ćemo ljudi moji vidjeti da li možemo head to head odraditi. Znači, želim ljudi moji jedan head to head da odigramo. I searching for a match. Deset, devet, osam, sedam, šest, pet, četiri, tri, dva, jedan, nula. Ništa ljudi. Ne možemo odigrati head to head. Ali, znači, počnemo još ovo tu klejmati. Tako da ljudi, nastavno se vam svidio ovaj video, dobili smo Joška Guardiola, dobili smo novo KLB-a Hernandeza, tako da iz Francuske, tako da ljudi, nastavno se uživali u ovom videu, ako jeste, bacite like, share, subscribe, mi se vidimo ponovno u sljedećem videu, do tada, čao, je pozdrav, pusa, bok.